Eto, velika mi čast i zadovoljstvo predstaviti Boruta Vilda, koji ne samo što prvi put drži predavanje na danu D, nego prvi put i posjetio dan D, što mi je izuzetno drago. Pretpostavljam da je njemu. Bog Boruta, zdravo. I eto, daću vas odmah u njegove ruke, neću vas previše zamarati. Izvoli mikrofon i pljesak. Hvala, Bojane. Biće furiozno, ja mislim da imam 250 slajdova za 45 minuta. Nećemo da duljimo. Ovo je inače najčešći slajd na mojim predavanjima, inače kad govorim studentima, što u stvari već govori dovoljno o meni, mislim, koliko ja znam, koliko sam siguran u to šta radim. Ali, u stvari, ja stvarno verujem da ono, zapitanost, pitanje, znatiželja jeste u stvari ono bez čega uopšte ne možemo da radimo ovaj posao. Proći ćemo nekako kroz nekakve etape u mom životu za koje ja mislim da sam, gde sam u stvari ja više, najviše naučio, a i one gde u stvari predajem svoje znanje drugima, i to će biti, Boga mi, što bi se reklo, dugačak put od mog prvog logotipa, jel, i ovo je u stvari zovem Garage Band, 69. godina, i u stvari već vidite koliko jasno se iščitava duh vremena, jel, ono, 60, hippie pokret, sve je to tu, iako nema nikakvog stvarnog znanja o svemu tome, pa preko tog vremena u kom ste vi sada, to jeste u stvari nekakav završetak studija i taj zasanjeni pogled u tu nekakvu, jel, budućnost i slavu koja vas čeka. Ovo je naravno strašno što je to autoportret, u stvari, to je slika koju sami stvarate o sebi, pa do ovog trenutka, do mog kabineta gde sam sada, gde predajem studentima. I neću puno govoriti ni o dizajnu kao takvom. Mnogo je to komplikovana tema. Moglo bi se reći da je, što se mene tiče, dizajn ovo, uzmeš piktogram, pa ga, jel, prilagodiš, pa ga nasprejaš na ogradu. I sad samo od toga kako postaviš i sprejaš, u stvari vidiš koliko se menja poruka, jel? Mogli bi samo da kažemo da je dizajn, nema tu šta mnogo, gledaj, analiziraj, razumi i uradi stvari na svoj način. I nećemo u stvari govoriti o mojim radovima. Ja sam antiteza za ovaj dan D. Ja mrzim autorizaciju, ja ništa ne skupljam, ja ništa ne arhiviram, sve skice bacam, nemam nikakvu poštenu arhivu. I ovo što se vrti pred vama je možda 20. deo onoga što sam u životu uradio. I nekako, i ovo predavanje je u stvari nekako predavanje iz nužde. Ja nemam sajt, ne tweetujem, na Facebooku postoje možda 2 posta godišnje, nemam Instagram, ništa od toga u stvari ne koristim i ne trošim. Još uvek u stvari puno radije gledam onaj dan koji dolazi nego onaj dan koji je prošao. Tamo gde sam već bio je nešto što me puno manje zanima. Anyway, i ovako sve što radimo je na neki način prilično efemerno. Inače, mislim, bit će putovanje puno nekako tih skretanja, jer ja kad sam morao nekakvu autoistorizaciju da pravim silom prilika, išlo mi je jako teško. Pa sam to onda pravio kroz nekakve stvari koje su meni u stvari u životu i u stvaranju bitne. Tako je bila koncipirana ta neka moja velika izložba. A u stvari prvo mesto gde sam najviše naučio je bio jedan studio za preškolsku decu gde sam radio 8 godina, odmah nakon fakulteta. Eksperimentalni studio, izuzetno važan uopšte za istoriju preškolskog obrazovanja u svetu. U studiju su radili isključivo umetnici, znači niko ko se profesionalno obučavao za rad sa malom decom, nego u stvari ljudi koji su iz oblasti, svih mogućih oblasti kreativnosti, ali na neki način žele da rade sa decom. To je nekakvih 8 godina mog života koje ja smatram ključnim, i većinu stvari koje sam naučio tada, i većinu stvari koje sam naučio u stvari od male dece. Nastavno, to što me poštede u taj trenutak onog što mlade dizajnere nakon diplome uglavnom čeka, to je skok u profesionalni život, to je borba sa klijentima, to je prihvatanje svakog posla, to je
ona dvostruka borba sopstvene nesigurnosti, neznanja i nekakve, kako bih rekao, još uvek neprofilisanosti klijenta i njegovih zahteva i nesnalaženja u tome. Mene je tih 8 godina od toga poštedilo, ja sam se bavio dizajnom, ali to onako kako sam ja želeo, mogao sam da biram klijente, mogao sam da radim onoliko koliko hoću. A atmosfera je bila toliko nabijena kreativnošću i projektima, da sam, recimo, stvarno tih 8 godina smatram ono možda najispunjenijim godinama svog života. Da ne kažem koliko vrede te hiljade guza koje ste obrisali posle u životu. I to je jedna vrsta iskustva koja vam, kako bih rekao, uvek dobro dođe. Studio se zvao Školjevica, bila je proglašena kao jedan od dva projekta od UNESCO, od dva projekta od, kako se to kaže, od svetske važnosti za edukaciju. Danas se rade obimna istraživanja o njoj u Americi. Negde na sredini tog procesa sam uradio znak Školjevice. On je izgledao ovako. Ja? I meni najdraži projekat je u stvari su godišnji crteži tog znaka koje su radila deca. Ispostavilo se da je znak fenomenalan test za psihofizički razvoj predškolskog deteta. Ima u sebi kvadrat, krug, tačke, dodira i svega onog što u stvari deca jako teško savladavaju. I ovi crteži su bili nama super zanimljivi, služili su nam za promociju svake godine. I evo kako sam ja izašao nakon tih 8 godina. Sve ono što nisam u stvari naučio na fakultetu, što vas ne uče, ja mislim ni dan danas, a u moje vreme pogotovo ne, znači, bio sam svestan nečeg šta je timski rad, šta znači istraživanje, šta znači komunikacija, naučio sam puno kompetitivnosti, naučio sam da moram nešto da dam, da mi mogu nešto da primim, postao sam puno iskreniji i puno osjetljiviji nego što sam ušao. I shvatio sam da stvarno postoji nešto što je ulaganje, odnos ulaganje rezultata i da uvek imam neku vrstu slobode izbora da stvari menjam. Hoću u stvari da kažem da ako želite da budete dizajneri, učite, nemojte da učite samo dizajn, znanje se nalazi svuda oko vas i ono je u stvari puno bitnije od onog što drndate i kako bih rekao, vežbate na fakultetu. Sve su to veštine, a znanje je ipak nešto drugo. Nakon predškolaca, 5 godina rada sa studentima na mom fakultetu gde sam diplomirao, samo jedan crni slajd, nećemo o tome, 90. grozno vreme, kvalitet i nivo daleko ispod onog što sam radio sa predškolcima i nakon 5 godina sam rekao hvala, ne mogu više. Onda jedno jako dinamično razdoblje rada u Centru za savremenu umetnost, 90. i početak 2000-ih, užasno puno projekata, druženja, rada sa umetnicima unutar kulture, sa filozofima i većina prijateljstava iz Hrvatske na kraju krajeva i iz tog vremena i potiče. Ali neću ni o tome puno da govorim. Ovo su moja prva dva znaka objavljena u nekoj međunarodnoj publikaciji, onim čuvenim Kuvajaminim zbornicima znakova, su u stvari potpuno smešni znakovi za moje drugare izviđače u Sloveniji, za nekakve kampove i nekakav izviđački dom. Ali eto, ušlo u zbirku. Naravno, u malom gradu u Murskoj Soboti, gde sam je odrastao, izviđači su važan deo života. I mali skok u popularnu kulturu, dok je Dejan slušao Kraftwerk, ja sam bio puno bliži životu, što se vidi po modnim uticajima, jel? Grupa Slade, čuven. Dakle, ajde, vratimo se znakovima. Nakon Centra za savremenu umetnost zaposlio sam se instituciji koja ima ovakav znak. A to je znak Muzeja savremene umetnosti u Beogradu, rad mog dragog profesora Ćirića. Znači, 6-7 godina sam bio art direktor Muzeja savremene. Ovako izgleda zgrada, potpuno vam je jasno, jel? Iz tog vremena meni najdraži projekti su ovaj, znači samo sam okrenuo znak i napravio logotip za websajt i ovaj projekat. Kad smo ušli u muzej, već se
muzej bio potpuno devastiran nakon političkih promjena, znači nakon pada Miloševića. Ovako su izgledali WC-i. Pravimo prvu veliku međunarodnu izložbu konverzacija se zvala, ovako sam napravio, ovako su izgledali ovi naslovne stranice kataloga, znači tipično ona igra sa tipografijom i komunikacijom. Nema oznake za WC i ja napravim prva dva znaka koji izgledaju ovako. Šok, naravno, među starim kustosicama, ju, pa grozno, pa kako smijemo nešto tako da stavimo. Međutim, ljudima se to prosto dopalo, bilo im zanimljivo i rešili smo da nastavimo u stvari taj projekat. Svaka velika izložba je imala svoje oznake na toaletima. Potpis Save Šumanovića tamo i potpis Toma Gotovca na njegovom delu njegovog rada i stalne kolekcije na licu mesta akcija potpisivanja. Znakovi za izložbu italijanskog dizajna. Ovako je to uvijek izgledalo. Znakovi za izložbu posljednja Last East European Show. Dve kustosice iz Zagreba, jel, na levoj strani se peru sa punom napravljenim od sala Zorana Todorovića. U stvari, svaki od tih znakova ima nekako svoju priču. Naime, ova izložba imala dva kustosa. Ja sam hteo da se dva kustosa, Zoran Erić i Stevan Vuković, skinu pod tušem i da ih ja slikam gole. Nešto ti dva Srba skinuti, da gola pod tušem, no way. Sutradan se izložba otvore, ja nemam muški znaka. Neću da odustanem od rada Zorana Todorovića, gledam, kopam po svojoj arhivi i nađem svoju zajebanciju u dečjem bazenu ispred naše kuće. I onda stavim ipak sebe kao drugi znak. Raša Todosijević, Tuško Otašević, Information.org, ovaj je već bio krajnji. Ovaj je bio već ono možda naj teže čitljiv i naravno generički kad se u muzeju ništa ne dešava. Ceo ovaj projekat je meni u stvari služio opet kao neka vrsta preispitivanja snage komunikacije, čistoće, jasnosti i onog nivoa dokle smeš da ideš da stvar ne postane toliko zagonetna kao ova gdje su ljudi stajali bukvalno ovako ispred WC-a gledajući gdje će ući. Naravno, radio sam ja druge projekte paralelno, projekat za Eurozin, fond napravljen od svih europskih znakova, za Argzin. I kako ja kažem, život, rad u muzeju je stvari kao rad u fabrici čokolade, stvarno. Radite sa umetnicima, sa najboljim kustosima iz cijelog svijeta. To su sve ono nekakvi idealni uslovi. Međutim, i čokolade se prejedate. I u jednom trenutku sam shvatio da sam počeo da citiram sam sebe na neki način i istrošio sam se u tom stalnom istom, u stvari, tretmanu, ajde opet, istog sadržaja. Srećom, ostavio sam iza sebe Andreja Dolinku, jednog divnog mladog dizajnera, i postao sam art direktor kompanije Politika, što je bila, kako bih rekao, prilično teška odluka. Naime, po prvi put sam izašao iz tog svog onog sigurnog kruga i ušao u nešto što se s jedne strane zove management unutar dizajna, znači to je bila tipično menadžerska pozicija, a s druge strane sam ušao u polje realne politike. Kao što znate, časopis Politika je uvek negde blizu vlasti, to je bilo vreme Koštunice, not my cup of tea, velike dileme uči ili ne uči, na kraju sam nekako... Mislim da sad ne objašnjam suviše, otići će nam vreme. Dakle, nakon tri godine sam bio, znači, art direktor Politike i za sebe ipak ostavio ono što je meni najvažnije. Dva jako korektna nova fonta koje je radio Jovica Veljović i legalno kupljen softver za cijelu kompaniju. Oni koji su unutar posla znaju šta sve to znači. Meni unutar cijelog tog posla meni najzanimljiviji bio projekat nedeljnih naslovnih strana s kojima smo krenuli da najavljujemo novi redizajn časopisa. Ova je bila prva, ova je bila, ja mislim, druga ili treća. Po prvi put u istoriji Politike nešto je nagazilo glavu magazina koja je bila, to je bila i jeres, mislim, potpuno. Svetsko fudbalsko prvenstvo.
Ova naslovnica ima zanimljivu priču. Ja, Mirko Ilić je tad bio nekakav naš eksterni konsultant. Ja sedim u subotu, popodne radim to, mislim da je ovo čak i skica još uvijek, šibnemo to i za dva minuta zvoni telefon. Kaže, jesi pogledao mail? Kažem, nisam. Ja pogledam mail i na mailu me čeka ovo. Mirko je imao nešto pre tog vremena, svoju veliku izložbu u Beogradu, ja sam mislio da je to sa izložbe, ja kažem, Mirko, jebeš mi mater, ako sam i video, potpuno sam zaboravio. On kaže, nisi mogao da vidiš, ovo sada stoji na mom stolu, ja ovo radim za Times Pacific. Znači, bukvalno u istom trenutku smo nas dvojica radili nešto što, ajde da kažemo, potpuno, ja, u dizajnerskom smislu, identično rešenje. Što znači jedan mali prvi detur u nešto, u pričicu koja se tiče originalnosti. Jedan od mojih najomiljenijih dizajnerskih itema su čiholdove, jel? Notne sveske za Penguin. Meni je to ono top topova. I naravno da moramo da budemo svesni da je Čihold znao za Morrisove, jel? Petrne, kao što je Morris znao za barokne petrne, kao što, jel? I naravno da sam i ja, na neki način, u svojoj zbirci koju sad radim za fakultet, za naš fakultet, koji je ujedno izdavač, takođe iskoristio, na neki način, nešto što je već Čihold uradio. I onda to, jednostavno, vidite da postoji jako puno nečega što mi uzimamo. Kao što je Čihold, brate, zna se, uzeo ovu tablu, jel? Kao što sam ja uzeo ovu tablu, rimsku. Inače, takvih primjera imate koliko god hoćete. Lovac, ista ta figura autoritativnog vođe, jel, koji se od praistorije u stvari vuče kroz najrazličitije reprezentacije ili ovo i ovo što vi mislite da je zabava jel, savremenog društva. Ili moj omiljeni primjer, po Voxovom sistemu, Chica Vox, učićete ako još niste ko je on. Times New Roman spada u nešto što zovemo prelazno i barokno pismo. Znači, barok, ej ljudi, skočite koji vek unazad, pre naše ere, nabijte na to Times New Roman i dobit ćete pismo kojim pišete svoje doktorske disertacije, svoje magisterske radove, jel? Po defaultu. Prosto da znamo koliko je ono, ta nekakva istoričnost unutar dizajna jako bitna. Ili moj recent primjer. Knjiga, dve strane iz knjige Paper Movies Branka Vučićevića, na koji sam ja bio užasno ponosan. Kakav fini kontrast, pa nabijenost, pa sitno, pa krupno, pa moderno, pa uz ivice, a onda vidiš Ročenka i kaže, a u pičku, man. Dakle, ono što stvarno hoću da kažem jeste da istorija jeste u stvari pokretačka snaga kreativnosti. Ne vaš stomak, ne vaša osjećanja, ne ovo, neka imaginarna kreativnost, nego u stvari dobro poznavanje istorije, baštinjenje i pravilna upotreba na neki način. Vraćamo se nazad u politiku. Evo još nekoliko strana, čisto da ih vidite. I nakon tri godine sam ja u stvari shvatio da u politici koristim 3 grama svog mozga. To je toliko veliki organizam, to je toliko složena mašinerija, jedna tako velika novinska kuća sa, ne znam, 4-5 dnevnih listova, 12-13 nedeljnika, mesečnika, da u stvari oni ne mogu da prate ritam promjena za koje bi se ja svesrdno zalagao i shvatio sam da super je ta divna parica koju stavljaš svakog mjeseca u novčanik, ali da to sve zajedno ne vredi, rekao sam hvala lepa. I prešao na fakultet za medije i komunikacije gde i sada radim. Naravno, prva stvar je kabinet koji sam picnuo, to je sve bilo onako utegnuto, kako Bog zapoveda, čošak sa lazy bagom, ja za odmaranje, čitanje, ono Dejanov rad sa konferencija Vojnik Papanek, tu je sve, je to bilo uređeno. Sad to izgleda malo drugačije ovako. Ovako to sad, u stvari ušao je život, jel, što bi se reklo. Muzika je naravno uvek tu.
patka iz nesuđenog projeta, meni i Mirka Ilića, htjeli smo da je lijemo od betona i da je prodajemo kao igračku za kadu. Ali ono što je meni bitno jeste da su u prostoru u stvari moji prijatelji. On je nekako okružen radovima koji su ujedno i učilo, ali na neki način jedna vrsta posvete ljudima koji su mi dragi. Dejan Kršić, ovo je super za studente. Ta stoji iza moje glave. Slavimir Stojanović, Žiga Testen, Dubravka Sekulić, Slovo B, druga Đureka, moj omiljeni rad, deo rada Serkana Skaje. Ne znam koliko znate, ali ovo je fenomenalan projekat. On sa tim malim figuricama od spužve poploča celu galeriju, onda vi gazite po njima. Vi gazite, one stalno ustaju, jel? Pošto ste od spužve, fenomenalno, ono, psihološki, neverovatno doteran rad. Sanja Polovina iz Lica ulice, studenti, istorije i školigrice, znači ono, praistorija, srebrni papirići za zlatnog Boruta od gvozdene Danice. Dete od 4 godine napisalo. Pa jel, moji dragi, naši svi dragi, ono, izvori iz avangardnih pokreta. Dakle, definitivno prostor za mene nije neka vrsta ureda, što bi se rekla, neka vrsta boksa, niti je zamena za dom. Jel? Pa ono, puna slika dece, roditelja, porodičnih situacija, slavljenja. Ali u stvari je taj priča o kabinetu povod za ovaj jedan mali projekat o kom ću da pričam, a priča počinje sa gledanjem ovaj zeleni zid. Moj kabinet je na mjestu gdje je nekad bila Happy TV, pa je sve obojeno u divne, ono, šarene boje. Taj zeleni zid u koji sam gledao ovako prazan me ubijao. A u isto vrijeme sam bio fasciniran sa ovim fontom koji se zove Pixel Script Pro, koji su radili Grci. I on više ne kao font, nego kao neka vrsta ideje koja povezuje kraj rukopisnog pisma kao način opšte, ono, javnog izražavanja, znači barokni rukopis s jedne strane, jako on postoji naravno i digitalni formi danas, i pikselizovanih fontova koja ide, su neka vrsta vizualne oznake novog vremena. Dakle, Pixel Script je tipičan bastard, nekakav spoj tog kraja i tog početka i za mene uvijek više koncept i misao nego sam font. Dakle, evo ga zid, šta da radim s njim, nabijem ja tu belu dasku, kupim u Ikeji ove rakačke, napravim čvilog. Izgleda grozno. I dalje, mislim, suvo, dosadno. Kažem, sad ću da lupim ovdje gore crvenu crtu, ima to da zvizne, ima to da radi ko Bog. Stavim ja crvenu, i dalje potpuno. I onda se setim u stvari tog fonta koji ja stalno nekako želim da iskoristim i napišem u Pixel Script fontu progovore, nemoj nikad da me ostaviš. Naravno, misleći na to što se stvari i dešava, da ljudi tu zaboravljaju stvari, što se naravno odmah desilo sljedećeg dana sa sve komentarom studentkinje. Profesore, sad tek razumem, kaže, a ja se pitam što profesor stavlja te patetične rečenice po kabinetu. Počeo sam da se igram sa tim tekstom, prvo za ovaj, neću da objašnjam, za sajam jeftine arsijske grafike, samo da skrenem da kažem da za tu genijalnu manifestaciju koja je samo država ne treba ništa para, znači predstavili su se već i kod vas u Zagrebu, znači da može i bez puno novca, ali sa malo inteligencije da se smisli jako dobar projekat. Sljedeći je bio ovaj. Rad napravljen na jednom malom ostrvu na Paklenjacima, na Hvaru. Cijela porodica je skupljala kamenje 1x2 piksela, 2x2 piksela, 2x4, da bi se napravio taj natpis koji ovako izgleda. I naravno da ja nisam imao pretenzije da budem, ne, mislim, ni Smithson, ja sa Land Artom, niti da pravim novi Stonehenge, ali da nije bilo uzora, bilo ih je.
bilo ih je, ovako se to radi, naravno onda se igraš kad to slažeš, pa se igraš, pa slažeš, pa praviš, nešto završi na odvratnim koricama koje si uradio. Anyway, odmah sljedećeg leta smo čuli kako je neko ispisao gigantsku ljubavnu poruku na Borovcu. Ali šta se u stvari dešava? Ovaj natpis je izgledao prve godine ovako, druge godine ovako, treće godine ovako. Dakle, nekako tone, nestaje, tu je, a nema ga više. Čini u stvari ono što mislim da je jako bitno u porukama koje radite, a to su slojevi, to su leri. To su nekakvi slojevi značenja koje ako vaš rad nema, on je suviše jednoznačan, suviše banalan, suviše direktan. Da se ja malo odmorim, to nas uvodi u jedan kratak, ali divan videoklip. Saskia de Coster, Kustosica. Mijn eigen notas, schetsen en dagboekfragmenten zijn puzzelstukken van een zoektocht waarvan ik niet weet hoe hij eindigt. Voor mij is het spannend en hypernoodzakelijk om in mijn eigen ruimte te duiken. Je weet nooit helemaal wat er gaat gebeuren of gaat komen als je alleen bent. Het is alsof ik zuurstof krijg wanneer ik noteer en schets. Ik kan mij letterlijk omgeven met mijn garden en de muren gebruiken als mijn groot schetsboek. Terwijl ik aan het schrijven ben, ontstaan er nieuwe gedachten, komen herinneringen terug en ontdek ik wat mij bezighoudt. Zo kom ik dichter bij mezelf. Ieder van mijn boeken zie ik als een garden op zich. Mijn personages zijn altijd mensen die intens leven en voelen hoe moeilijk en bijzonder het is om je eigen secret garden te kennen. Je kan nooit alles van jezelf weggeven. Iedereen heeft zijn verborgen hoekjes en geheimen nodig. Het is alsof iedereen een bal heeft en als je die helemaal opensnijdt om hem te tonen aan de anderen, dan is hij kapot. Terwijl ik mijn eigen garden opbouw, kan ik me heel erg op mezelf voelen en tegelijk verbonden met anderen. Dat ieder zijn secret garden heeft met verborgen hoekjes, doodgewone, beangstigende of ontroerende privéverhaaltjes, passies en vraagtekens, dat is iets wat wij als mensen delen. Ik bouw iets op, maar ik wil niet alles laten blootliggen. Er kan ook veel leven onder de oppervlakte. Daarom verstop ik mijn verhaaltjes en schetsen soms onder een laag verf. De witte verf leeft dan, want woorden eronder krioelen nog zonder dat ze zichtbaar moeten zijn. Op die manier heb ik er een herinnering aan die ik meeneem. Zo bouw ik mijn secret garden op en die verandert non-stop. Sljedeći je bio ovaj projekat. Ja živim u bloku 64, to je ono naselje iz 80-ih, suvi, ono brutalni beton, naravno sav išaran. I ovo je projekat nastao u mom naselju. Ja sam beskreno uživao sprejući po bloku, a mislim da je još više uživala Senja koja me je fotografisala, valjda. Sljedeći je ovaj, zove se Tiles ili pločice, napravljen u bazenu Legata Čolaković, Muzeja savremene umjetnosti. Ovako to izgleda. Ovako to izgleda noću sa onim plavim svetlima, stvarno kao New York. I na otvaranju novinarka traži od mene izjavu i ja kažem da se maknem od ovoga, stojim baš pored njega, kaže ne, molim vas, znate koliko nas cijelog života čeka ovu rečenicu. Dakle, ono, dizajn može nekad biti jako banalan, poruka može biti jako banalna, ali i reakcija može biti poprilično banalna. Ovako to izgleda na jesen, ovako izgleda zimi. Ovo je, se koristi, može uzima kogo od hoće i naravno ono, super zgodno za cover foto na Facebooku kad imate nekom nešto da poručite. Ovo je posljednja verzija koju smo radili u okviru festivala Remake, jedno 4 sata i predavanje i sve na ispod Brankovog mosta, na ivici Sava Male,
ovo je ekipa koja je radila i ovako to izgleda kad se gleda sa mosta. Ja uvek kažem za zaljubljene i za samoubice. I naravno posveta celom tom projektu koja vredi više nego bilo koje, nego bilo koje nagrade. Sljedeća stvar je u stvari nešto što sam neki drugi ja, a to je mi ničim zasluženi imamo neki mali stan u Hvaru i ja se u Hvaru u stvari pretvorim u potpuno drugo biće. Promenimo ono kolorni kod, nema više tih sivih, plavih, ono jednobojnih, skupljam ono potpuno besmislene stvari, igram se, ono trudim se da na neki način, ja kažem Hvar je moj 3D, u stvari da izađem iz tog sveta dvodimenzionalnog projektovanja kom se inače baviš ono skoro cijele godine. Nekad samo uživaš u toj igri senki i svetla i na Hvaru u stvari volim ono što inače jako volim da kuvam. Ja stvarno sad već smo svi dizajneri postali šefovi, ali valjda ima stvarno nekakve te istinske strasti u tom kreiranju, ajde da tako kažem. Nešto zašto inače u životu nemate dovoljno vremena, a ovdje možete. Ali dovoljno je možda samo i raspoređivati neke stvari, uživati u stvari u igrama, nešto praviti od bambusa, jel? Čašću do kašićića za čaj, poslije se to koristi, što kaže Dejan, kod Borota su i začini lepo napisani. Ovo je to, je ipak bitno, jel? Ali ja mislim da ono, nekad, su to prilike kad možete da radite stvari sami sebi koje inače ne bi. Uzmeš kamen, gledaš, analiziraš forme, površine, linije, teksturu. To je sve učenje o dizajnu, jer svake godine jedan kamen i Bog da te vidi. Šetaš plažom, nađeš keca, odmah si napišeš desetku, jel? Nađeš kupače gaće ili nađeš slovo D, pa kažeš šta bi, nađeš neki kamen koji liči na slovo T, pa kažeš šta bi mogao sa tim napraviš type online i onda uživaš kad tvoj prijatelj to drži, jel, već godinama na kaveru. Dizajn u petnici je nešto što smo počeli pre 3 godine, moj rad sa tinejdžerima. Ja sam celog života bežao od tinejdžera, rada sa njima, jer to mi je bilo grozno. Ti hormoni koji ono, ups and downs, to ponašanje koje ne može da predviš, taj smrad znoja pubertetskog, jel, sve ovo što, mislim, kako da kažem, fakti bruti, to je život, jel? Ali je istina. Međutim, u istraživačkoj stanici Petnica, koja se inače bavi naukom, nekako smo odlučili da pokrenemo seminare dizajna i moram vam reći, to je mjesec dana u godini koju ja posvetim tinejdžerima u kom ja najviše uživam. Neverovatna, u stvari, količina energije za koju uopšte nisam znao da postoji. A krenuli smo od užasno jednostavne činjenice da dizajn stvarno postoji svuda oko nas, ali da ga nema u školama. Mislim, barem kod nas, a verujem ni kod vas. I tako smo nas troje krenuli da nekako ispunimo taj zadatak. Vesna Pejović, product designer, Isidora Nikolić, moja drugarica, moja ex-studentkinja, grafička dizajnerka i moja malenkost. Smo krenuli u stvari u taj ceo postupak i super, već prve godine, ono što je bilo ohrabrujuće, puno starki. Ovo je već bio dobar znak da nekako ozbiljno se to krene. I sad mi stvarno uživamo beskrajno radeći tamo sa njima. Vrlo ozbiljne projekte, nekad naravno više istraživanja, nekad projekte puno predavanja, neverovatno dobra atmosfera. Iz ovog projekta je u stvari onaj prvi znak tamo. Evo, ovako je to izgledalo isprskano kao mali psihogram. Imaju domaće zadatke. Nema odmora kad se ide na bazen, radi se tipografija, ali se prave i ono prilično elaborirani projekti koji stvarno funkcionišu. Umetnički na bazenu opet nema, nikad se samo ne kupaš, nego praviš. Da. I ono što je bitno, uvek si uključen u igru. Nisi nikad onaj izolovani koji samo posmatra, nego si deo ekipe. Ovo je moj omiljeni projekat, kad šeta šumom, uvek pravimo, mislim, prošle godine smo pravili ove bukete. Ja? Imaš nagradice koje su naravno uvek drugačije, ali imaš i prilično dobro razrađene projekte koji bi već nakon možda još 2-3 verzije mogli da krenu u proizvodnju. Ovo je moj omiljeni
moj omiljeni obeleživač za knjigu. Ono što je neverovatno jeste količina discipline i posvećenosti koju ti klinci imaju, ali oni uopšte nisu opredeljeni za dizajn, nego su došli čisto da vide, zanima ih. Što su možda super dve porukice? Ova jedna cinična, vinjelijeva, kapitalistička, korporativna, što bi se reklo, jel nema dizajna bez discipline, nema discipline bez inteligencije. I shvatit ćemo da je ova levičarska struja takođe ne može bez toga, pa i Badiouva skoro potpuno slična. Istinska suština slobode, suštinski uslov realne sreće jeste disciplina. I to ja mislim da je isto bitno da negujete neku vrstu samodiscipline. Ja većinu, ogromnu većinu preloma koje uvek radim, uvek prvo iscrtam. Ste primetili koliko inače dizajneri vole da puštaju skenove svojih Moleskine knjiga, ono knjizi za to je tako, tako super izgleda pa kao radiš, ono, ali realno da. Pa i na iPadu, koliko god da su to samo ono ovlaš skice, one u stvari govore o promišljanju prostora, kontrasta, odnosima stvari. Uvalio sam sam sebi jedan predmet koji se zove istorija vizualnih komunikacija, jer to niko nije hteo da predaje, ja mislim da je to užasno bitno. I prošlo leto je bilo svo posvećeno tome, razmišljanju o tome šta, kako, i čitanju literature, kako god okreneš, uvek ima taj back to Bauhaus efekt u stvari. Većina programa svih univerziteta ovog sveta još uvek nije puno odmakla od kurseva koji su bili u Bauhausu. Mislim, to svi znamo, jel? O čemu se radi, o osnovnim formama geometrijskim, ako se sećate njihovih listova iz udžbenika, znate kako sve to izgleda. I prošlog leta sam, znači, ja okupljen tim mislima o Bauhausu, strukturama, formalno napravim ovaj mali projektić koji se zove Bauhaus. Uvek kad radim te stvari, ja sebi zadam nekakav zadatak. Prvi je bio kamen mora da bude sa ove plaže, to je glavica pokraj Vrbovske, ona ima tu finu strukturu tog kamena. Onda moram da tražim krugove, kvadrate, troglove tako što kad hodam, uvek sva tri oblika tražim paralelno, u isto vreme. U stvari, ideš, hodaš i tražiš krug, kvadrat, trougao. Neverovatno teška vežba iz vizualnog opažanja, probajte kad imate ovo pred sobom. I onda tako počneš sa skupljanjem, onda analize, strukturiranje, sklapanje celina po boji, formi, debljini, opipu, jedno super, super ono strukturirano malo istraživanje. Onda naravno rad i onda tri igrice koje su nastale iz ovog projekta. Prva je Find Bauhaus, ko prvi nađe nek digne ruku. Šta? Bravo, gde? Pokaži, dole. Tako je, eno ga, tu je. Tu je Bauhaus. Pa onda, jel, Bauhaus Tic-Tac-Toe, pa Bauhaus Tic-Tac-Toe XL, pa Bauhaus Go Swimming na kraju. Ali, je li ovaj, da ne bi sad to ispalo kao čikica šeta po plaži, slaže kamenje, ludak, jel? Projekat ima naravno svoj, kako bih rekao, uzrok, a to je mala terasa u našem stanu. Kako je to Hvar, so, vetar, strašno brzo propadaju i magneti dole što drže vrata i sad meni to kad promenim, meni to žao da bacim jer magnet je, kako bih rekao, čudo prirode. Ja mislim, ja i dalje verujem u ono magijska svojstva magneta, niko me neće razuveriti da to nije istina. Dakle, povod su ova tri magneta, da ne bi pravio ovo što se prodaje po našim kioscima na obali. U stvari, ceo projekat je nastao zato što sam ja hteo da napravim tri magneta na vratima frižidera. Što u stvari govori o tome da mislim da je bitno da imamo uvijek nekakav razlog za ono što radim. Koliko god bio on mali, koliko god bio banalan, koliko god bio, ajde da kažemo, Tajni. Ništa ne smemo da radimo bez razloga, ništa, prosto mislim da je to ključ. I svo ono znanje okolo nam u stvari služi tome da pronađemo razlog svemu onome što radimo. Ja ne priznajem ono projekat za svoju dušu. Znaš kako kaže dizajner, ovo radim za pare, ovo radim za svoju dušu. Ovo radim za...
Ja, što se meni tiče, to ne postoji. To sve treba da bude deo nekakve jedinstvene cjeline ili, brate, ne, budi nešto drugo u životu. Od edukacije, ono što mi je također je jako drago, jeste jedna od prvih regionalnih konferencija o dizajnu, naš ono, Vojnik, 4 godine, godina pauze, 30. septembra se vidimo u Beogradu ponovo. Samo mali promo, filmić, a možda i ne. Bili ste svi, većina vas je bila na konferenciji, znate o čemu govorimo. Dakle, mi kad govorimo, shvatili ste da su meni strašno važni prostori, nešto što me okružuje. Ja ne mogu da funkcionišem u prostoru koji nekako nije moj, koji je neprilagođen, koji je ružan, koji ne zadovoljava nekakve kriterijume koje ja imam. Jedan od ovih mojih najdražih je jedna kuća u Zagorju naših dragih prijatelja koju možemo da koristimo. U njoj, naravno, najviše uživa naš pas. Ja također, naravno, malo se i radi, ali se tu nekad i družimo, pa je to serija koju je Senja pravila sa različitim stolicama i različitim dizajnerima, drugovima. I što nas vodi, u stvari, opet u ljude. Ja nekako mislim da sve to ne može da radiš sam, da je ono, ljudi koji su ti najbliži, koji su ti najdraži, su također, moraju na neki način biti deo priče. I super je kad imate ono bezobrazno dete koje poraste i dobijate poklon, jel? I lepo je kad nekako krene ta nekakva vrsta diskusije kroz radove. Ovo je rad za našu, jednu od konferencija na Vojniku koja se zvao Imamo problem, se zvao rad, morali smo da radimo nekakve radove na tu temu. Ja sam uradio ovaj i ona prokleta disciplina koja vas tera da sve uradite na vreme, uradio sam blagovremeno i još je ostalo vremena da bezobrazno dete odgovori svojim radom. Dakle, to su sve stvari koje čine, kako bih rekao, nekakav ono deo života bez kog ja mislim da ja ne bih također bio dobar dizajner. Back to food. Moj omiljeni slatkiš je bečka štrudla. Ono, jednostavno, ali ubitačno. Jel? Eto sad, da biste napravili bečku štrudlu sa jabukama, znate šta vam treba? Jabuke. Ne može bez jabuka. Jabuke moraju se ljušte. Kad se ljušte jabuke, onda uspeš jednom da očistiš ceo, da oljuštiš celu iz komada i onda dobiješ ovu divnu formu, pa odmah kažeš, vidi, moglo bi od toga nešto da se napraviš odmah, jel, figuru. Pa onda kaže, vidi, kaže, sad ajde da od jedne jabuke izbišem celo svoje ime. I onda naravno da napravite, od jedne jabuke izbišete svoje ime i onda u stvari shvatite da je ovo B na početku u stvari ono B sa vašeg potpisa. I da je u stvari to B vašeg potpisa ono B koje je nastalo iz prvog znaka koji ste uradili 76. na fakultetu, koji je prvi znak ono vaš, kao napraviš svoj lični znak. Pa onda vi kao Slovenac u Beogradu napravite znak koji je kao kvadrat, ja sam, znaš, ono, Slovenac, racionalno, spakovano, sve, ali nisam baš tako, pa onda malo zaobljite. Pa onda kažete da je Slovena su skijanje, pa napravite skije, jel? Pa onda još te skije budu i taj ulazak, kao nisam ja baš tako, zato da može se ući u mene, ali, jel? Užasno, naivno, smiješno, ali donekle opet istinito, jel? I onda u stvari se tu negde okrene krug i od ovog bi mogli da počnemo jednu priču o meni koja je bila potpuno drugačija. Podjednako lažna ili podjednako istina, istinita kao što je bila ova, i mislim da je to Dejan u jednom trenutku jako dobro rekao, kaže, kod Boruta nikad niste sigurni šta je istina, a šta je konstrukt. A to jeste u stvari dizajn, jel? Taj neki međuprostor između istine i konstrukta, koji u svakom slučaju završava ovako, to su moji radni stolovi kod kuće i na poslu. Dakle, oni ne govori o tome da sam ja neko ko ceo život presedi ispred računara, nego više govori o tome da ja mislim da je život dizajnera jedna mislim, ili bi trebalo da bude, ili jeste samo ako je jedna zaokružena celina
gde nekako ništa ne štrči i gde ni jedna ni druga strana nisu manje vredne na neki način. I bili ste heroji, 265 slajdova, nema više, hvala vam. Nema pitanja. Možete me pitati, tu sam i sutra i danas, ceo dan, možemo se kad se vidimo napolju. Ovde je prevruće.